Malo ko zna da ovih dana na teniskim terenima u Pirotu treniraju dve internacionalne teniserke, koje su nedavno rangirane i na svetskoj VTA listi. Još interesantnije da su poreklom iz Pirota i da su dugi niz godina kao devojčice trenirale baš u teniskom klubu Pirot. Katarina, koja ima 17 godina, i Jovana, koja ima 15, ponikle su u teniskom klubu Pirota, a onda svoju karijeru nastavile sve do Beča u Austriji, gde danas treniraju i pohađaju privatnu sportsku školu koju vodi Barbara Švarc, nekadašnja 40. igračica sveta. Leti se uvek vraćaju u naš grad, odakle svetu nose prelepe uspomene. Iako smo bile mlađe, bilo je jako ozbiljno, radili smo i kondiciju sa trenerom, ozbiljno, sve je bilo ono kako treba, i kada bi se uporedio tenis ovde i tenis tamo, uvek zavisi na kom nivou se upoređuje. Naravno, ako je neko profesionalac, svuda je to profesionalno i svuda je to na nivou. Mi se evo pripremamo ovde sa dečacima za turnir koji igramo sad za vikend, 60.000 u Budimpešti, i tako idemo dalje. Futures i to je to. Katarina se prisetila najvećih uspeha koje su postigle u prethodnih 10 godina, na putu od Pirota pa sve do Beča. Dok smo živjela u Srbiji, najveći uspeh za mene bilo je četvrtfinale na tom nezvaničnom svetskom prvenstvu do 10 godina. Onda smo se preselile za Austriju i slobodno mogu reći da sam bila najbolja u svom godištu u mom regionu. A kasnije, vremenom, dok sam igrala nacionalne turnire, popravila sam ranking nacionalni, tako da sam završila godinu na 8. mestu u celoj Austriji za sve žene i devojke, da kažemo. Tako da bilo je dosta toga, i onda od ove godine smo počele da igramo te internacionalne turnire, gde smo se dobro pokazale u Balatonu u maju ove godine, u martu, izvinjamo se, kad smo uzele 9 poena, izašle na VTA rang listu, i nekako sad se sve to promenilo jer igramo internacionalne turnire i više putujemo nego ranije, tako da se skoncentrišemo na internacionalni tenis trenutno. Jovica Jovanović, trener teniskog kluba Pirot, kaže da je njihov talenat bio neosporan, te da su njih dve najuspešnije teniserke koji je ovaj klub ikada imao. Naglašava da pored njihovog zalaganja za uspeh, pored dobrog trenera, zaslužna je i porodica. Uvek su jako, jako mlade, a uspjele su da to, kad kažemo VTA lista, to je seniorska VTA lista, rang svih teniserki i ITP lista za tenisere. Nisu to liste pionirske i juniorske. Sa 16 i 17 godina pojaviti se na toj listi je veliki, veliki uspeh. Ovde smo trenirali i radili, ja mislim, veoma dobro. Njih dve su prednjačili na svim trenizima, i sve ono što su dobile od mene kao zadatak su ispunjavale. Čak smo ostajali i po pola sata i više i duže na terenu da usavršimo neki pokret, da smislimo neku novu akciju sa kojom može da se zaradi poen. Bile su velike radnice. Dve sestre kao dve takmičarke u borbi za što bolji plasman. Rivaliteta ima, ali jedna drugoj su i najveća podrška. Kompletan razgovor sa sestrama Tričković možete pogledati u emisiji Boje grada u ponedeljak od 10 sati.